Franjo Mihalić ni u svojoj 92. godini ne miruje. Svakodnevna vežba još uvek trenira mlađe generacije atletičara i kad god može svrati do stadiona Partizana. Koliko puta sam ja tu protržao po toj stazi. Joj, hiljadu i hiljadu puta. Bože, na toj stazi. Trčanje je najbolji lek ako neko hoće da dugo živi. Tako, kad čovjek nešto zavoli, to onda to ceo život onda tako voli. Probao sam par puta da mu to kažem, da malo uspori, da stane, da ima toliko godina. Međutim, to je nemoguće, zato što sam rekao da on, njegov život je sport, njegov život je atletika, jednostavno, bez toga on to nije on.